Ispred Crvenog krsta Beograd, ovog jutra sa nama Milica Osmajlić. Milice, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas našla. Milice, što najavljamo? Dakle, to je projekat koji vi iz godine u godinu ponavljate u istom periodu godine i hajte najavimo i ovoga puta da podsjetimo naše gledalce kako mogu pomoći. Tako je. Najavljujemo program koji je već, kao što ste rekli, tradicionalan i negde svi građani Beograda ga vrlo prepoznaju. To je odgovor koji mi dobijamo u svakodnevnoj komunikaciji sa njima, program oporavka socijalno ugrožene dece, gde se trudimo iz godine u godinu da, zahvaljujući saradnje sa javno-komunalnim preduzećima Infostar, gde insertujemo uplatnice Crvenog krsta Beograd uz račune, majske račune koji sada dolaze do naših sugrađana, prikupljamo sredstva, zahvaljujući kojima svake godine veliki broj naših socijalno ugroženih mališana izmeštamo 7 dana iz njihove teške svakodnevnice u neke uslove na koje oni, nažalost, nisu navikli. Govorimo o nekim putovanjima, govorimo o prirodi, govorimo kako to funkcioniše na kraju. Dakle, prosto svako onaj ko želi da pomogne, dakle, putem te uplatnice može učestvovati upravo u ovoj akciji, a opet s druge strane, kada na kraju se svedu računi, kada se vidi sa kojim novcem zapravo raspolažete, kakve su to organizacije, šta se sve može očekivati? Pre svega na 720 adresa naših sugrađana u Beogradu. 720.000, tako je, adresa naših sugrađana će stići uplatnica putem koje naši sugrađani mogu opredeliti sredstvo koliko su mogućnosti i pomoći program. Za sve one koji neće dobiti uplatnicu, mogu na sajtu Crvenog krsta Beograda i našim društvenim mrežama vidjeti sve podatke kako mogu uplatiti i time donirati sredstva da organizujemo oporavak i ove godine. Evo, recimo, podatak u prethodnoj godini je 296 mališana i socijalno ugroženih porodica bilo na oporavku, a ove godine se nadamo da ćemo i nadmašiti taj broj, jer zaista veliki je broj najmlađih, onih za koje najviše moramo da brinemo, koji žive u teškoj socijalnoj situaciji. Razni su kriterijumi. To postoji neka varijanta već dece koje su pod nadzorom socijalne službe zbog raznih razloga, ali tako? Tako je. Odabir dece se vrši u saradnji sa psihološko-pedagoškim službama u školama u koje dece idu, centrima za socijalni rad i saznanja naših kolega u organizacijama Crvenog krsta u opštinama, u svih 17 opština u Beogradu, koji zajedno dođu do onih mališana koji su najugroženiji i kojima zaista potrebno izmeštanje na 7 dana, negde gde je prirodno okruženje, gde im je negde stavljeno do znanja da svi mi, svi građani Beograda, brinu o njima time što smo zajedno prikupili sredstva da se njima promeni bar na kratko. Najčešće kada govorimo o deci koje su upravo u toj kategoriji, ne govorim, dakle, dete je dete. Dete ima iste potrebe, iste želje i trebalo bi da ima iste razbibrige, da bude potpuno bezbrižno u tom svom odrastanju. Naravno, kada znamo da bilo ko ima bilo kakvu ekonomsku situaciju, porodični problem, nažalost i pre vremena sazri, nema vremena da bude dete. Dakle, ovo je ta neka mogućnost što svako od nas može da učini, da damo bar eto za tih 7 dana priliku da nekako se oseti kao dete. Jeste, i zaista je sjajna solidarnost koju naši građani iz godine u godinu upućuju kroz donacije za ovaj program i negde u komunikaciji sa njima sjajno je kada vas okrenu, pogotovo stariji sugrađani i pitaju šta smo uradili ove godine, koliko smo uspeli da prikupimo i koliko dece je otišlo. Upravo iz tih razloga, jer su oni negde imaju pravo da imaju uslove dostojne svakog čoveka. Na oporavak svake godine, pored vaspitača, animatora, idu i volonteri Crvenog krsta koji radi programe naše tradicionalne sa mališanima, promocije humanih vrednosti, borbu protiv trgovine ljudima, prvu pomoć koja im je negde bitna za ceo život. I negde kada kasnije do nas dođu svi ti materijali u Crveni krst, kada negde analiziramo nakon održanog oporavka, a i kada ih sačekamo u Beogradu i vidimo zaista konkretnu promenu u odnosu kad su krenuli pre 7 dana, kako su izgledali i kakvi se vrate u Beogradu, onda zaista vidite kolika je svrha ovog programa i koliko je bitno da svi budemo ujedinjeni i da pomognemo zajedno onima kojima je najpotrebnije. Jer mi to govorimo o osnovcima. To su učenici 3. i 4. razreda osnovne škole, mališani u tom uzrastu, koji, evo, ove godine negde već znamo da će biti prva polovina avgusta kada će biti realizovan program i negde smo u samoj pripremi
akcije koja se zove Pokažimo im šta zaista znači ljubav. Jer ovo jeste ljubav koju naši sugrađani svojim nekim manjim, nekim većim sredstvima, to nije bitno. Bitno je da oni imaju osjećaj da svi mi zajedno brinemo o njima. Vi ste, malo pre smo razgovarali nešto i uopšte ne znam koliko je sada pametno pokrenemo tu temu, ali mislim da je važno zbog naših gledalaca. Ja ću te zamoliti da preuzmeš ovaj sada. Razgovarali smo u hodniku, pitali ste nas, pošto je uz akciju ide slikovna pokrivalica, je tako da kažemo, jedno žuto srce isečeno i gde dečijom rukom piše ljubav je kada tata tuče mamu, ona ga voli. A to je odgovor mališana uzrasta koji smo pomenuli, treći, četvrti razred osnovne škole, na temu na radionici sa volonterima Crvenog krsta kada su razgovarali o tome šta je ljubav, on je tako odgovorio. I kada je negde došlo do nas, to je bio oporavak 2012. godine, mi smo negde zaista svi bili slične reakcije kao što ste vi, sigurno niko ne ostane ravnodušan na to, i negde još više se potrudili da im zaista pokažemo šta znači ljubav i sve ovo što radimo to jeste, jer ako to ne dobiju kroz svoju porodicu iz raznih razloga, nažalost, tu smo svi mi zajedno da im ulepšamo detinjstvo. Da im pokažemo šta zapravo znači ljubav. I upravo u tim radionicama od tih 7 dana, a kao što sam rekla, da bi se održale te radionice, neophodno je da svi učestvuju onoliko koliko mogu i koliko to žele. Tako je. I shodno tome da omogućimo što većem broju te dece da im neko pokaže i da zapravo osete pravo. Jeste. To nisu samo Katarina radionice. To je znači 7-dnevni boravak gde oni budu izmešteni iz svoje svakodnevnog života u prirodno okruženje. Uvek se potrudimo da to bude objekat negde u prirodi gde imaju bazen koji slabo koriste. Gde imaju redovan obrok. To je zaista negde recimo odgovor kada dobijemo, kada analiziramo njihov rak, da bude odgovor šta im je najlepše bilo, da to bude odgovor, to zaista bude onako s jedne strane poražavajuće, s druge strane budemo sreći što smo to uspeli da zajedno sa našim sugrađanima omogućimo. Izmeštenje iz nehigijenskih uslova u uslove koji su dostojni svakog deteta pre svega. Tako da to je znači neki, ja da kažemo, spoj svega toga. Kroz te radionice brinemo o njihovom psihičkom zdravlju i daljem razvoju. Lekar je uvek tu prisutan sa njima, da oni mogu i porazgovarati i to se naravno i dešava svake godine negde iz izveštaja lekara i zapažanja dalje možemo onda da uputimo i škole i službe koje rade sa decom, da ako smo uvideli neki problem, znači da ne završimo samo tu pomoć, znači pomoć da ima neki svoj ostaje kontakt i komunikacija. Jedino tako i možemo sprečiti neko u stvari pomoć da odrastanje bude u pravcu koji treba da bude. Znači uz junski račun, to je kada bude sada račun za infostan stigao, već je stigao, dakle postoji dodatna uplatnica po volji, želji, mogućnosti svakog od nas da budemo deo ove zaista humanitarne divne akcije. I ja ću iskoristiti priliku da se zahvalim svim ovim sugrađanima koje sam pomenula, svim kompanijama. U prethodnim godinama je dosta kompanija pomoglo, nadamo se da će i ove, već smo poslali na adrese poziv. Svima da se zahvalim u ime onih kojima je pomoć najneophodnijim i ja u ime onih koji zaista znaju da kažu hvala veliko. Možda u prvom momentu nikome lično, ali on je svima nama zajedno i to je nešto zbog čega svake godine to i radimo. A vama ću iskoristiti priliku, ako dozvolite da budem lična, pošto nam i u nedelju obeležavamo svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi, a vi ste nam prošle godine u mnogome pomogli, Katarina, u kampanji koju pokrećemo i ove godine, u letnjoj kampanji, da se prikupe dovoljne jedinice krvi, da pomognemo svima koje je neophodno, pa kad smo već kod zahvalnosti, da iskoristim i tu priliku. Zahvaljujem se vama što svako od nas ima mogućnost da učestvuje u takvim akcijama, jer to nas negde podsjeti da nismo sami na svetu i da mnogo zavisimo jedni od drugih i da to ne mora da bude neko nama najbliži. Naprotiv, nekad je sreća veća kad pomognemo nekome koga čak i ne znamo, a mi najčešće ovde govorimo o tome da spašamo nečije živote i time što će ti neki mališani otići na 7 dana, nekome će se promeniti kurs, neko će promeniti život. Mi znamo u Crvenom krstu da je to tako. Naša jeste misija da ublažimo ljudsku patnju. Ovo je konkretno rešenje toga. Hvala vam najlepše, Milice. Dakle, pozivamo sve naše sugrađane. Ja verujem da mogu i sugrađani cele svi Srbije mogu učestvovati na sajtu. Dakle, sugrađani dobijaju samo uplatnicu putem infostana, ali evo, apelujemo i pozivamo sve građane Srbije da na sajtu Crvenog krsta Beograd. Tako da se nalazi žiro račun i sve informacije za uplatu. Eto, svi možete biti deo toga da učinite nekome da nauči šta je to ljubav. Hvala. Hvala vama. Nastavljamo dalje.